Da li ste vi doprineli da vaš suprug usmeri svoju emotivnu pažnju ka nekoj drugoj ženi? Ja sam tada baš onako bila najslabija u životu i za jednog neempatičnog alfa mužjaka to je bilo jedno neprihvatljivo osjećanje. Da je njemu očigledno falilo više pažnje, jeste, zato što je prosto potražio ljubav i na drugom mestu. I jedna velika tuga. Ja sam bila jako tužna, ja sam bila uplašena. To moje vezivanje za muškarce je bilo ta neka, da kažem, posledica, naravno, mog odnosa sa roditeljima. Samo mogu da kažem da ni on ni ja nismo umeli bolje. Na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović, gost Snežana Dakić, sreda u 22 na Blic televiziji.